Prijatelj. Ako je onaj iskren i pravi, može biti vredniji od svog blaga ovog sveta. Međutim, veoma je teško odvojiti žito od kukolja. Često se neprijatelj zna preobući u kožu prijatelja. Ljudi se znaju pretvarati radi različitih interesa. Prečesto se dešava da ljudi prave prijatelje zamene lažnima, zato što ovi lepše govore o njima. Prijateljska ljubav je po svojoj biti nesebična, uzajamna i ni pod kojim uslovima ne prestaje. Prijatelji su tu da se razumeju međusobno, da se poštuju i da pomažu jedni drugim. Mudre izreke i citati o prijatelju. Prijatelj je čovek koji ima iste neprijatelje kao i vi. Od rakije se opiješ na početku, od prijatelja na kraju. Potrebni su ti i prijatelji i neprijatelji da bi te ranili u srce. Jedan da te kleveće, drugi da ti to javi. Što više volimo svoje prijatelje, to manje im laskamo. I prijateljima treba reći istinu u lice. Čovek čoveka ne može da upozna dok s njima ne pojede onoliko soli koliko može zubima da podigne. Loše je ako primetiš da nemaš prijatelja tek kad ih zaista trebaš. Samo prijateljeva ruka vadi trn iz srca. U nesrećama naših prijatelja uvek nađemo nešto što nam pričinjava zadovoljstvo. Kaži mi ko ti je prijatelj, pa će on meni reći ko si ti. Vaši prijatelji ne znaju mnogo stvari, ali uvek znaju šta bi radili da su na vašem mestu. Prijateljima lako opraštamo greške, koje nas ne pogađaju. Sudbina nam daje roditelje, a prijatelje biramo sami. Ako želiš da sačuvaš tajnu od neprijatelja, čuvaj je od prijatelja. Budite pažljivi kad birate prijatelja, a još pažljiviji kad ga menjate. Ako kažeš neku tajnu svom prijatelju, vodi računa da i on ima svog prijatelja. Meni nije potreban prijatelj koji se u svemu slaže i na sve klima glavom, jer to isto moja senka može da uradi još mnogo bolje. Posle poraza čovek poznaje svoje prave prijatelje. Kao i obično, kada je čovek silan i moćan, onda ima previše prijatelja, a kad zapadne u nevolju, onda se i najverniji otuđe. Kao da nisu ni poznavali onoga kome su do juče govorili da bi za njega pošli u vatru. Ako pri svakoj prijateljskoj usluzi odmah misliš na zahvalnost, onda nisi darovao, već prodao. Nema opasnijeg čoveka od glupog prijatelja. Među prijateljima treba voleti ne samo one koje žaloste naše nesreće, nego i one koji nam ne zavide na sreći. Mudre izreke i citati o neprijatelju. Kad govoriš o svom neprijatelju, ne zaboravi da bi mu jednog dana mogao postati prijatelj. Volite svoje neprijatelje, jer vam oni ukazuju na vaše greške. Činjenica da imamo neprijatelje dokazuje dovoljno jasno da imamo i zasluga. Neka se niko ne hvali da nema neprijatelja, jer je to samo dokaz njegove bezvrednosti. Ko ne može da podnese neprijatelje, nije dostojan da ima prijatelje. Veliki ljudi dobijaju dvostruko ako neprijatelja učine svojim prijateljem. Radije bi bio sudija u sporu između dva svoja neprijatelja, nego između dva prijatelja. Preživeli neprijatelj je kao neugašeni požar ili kao neplaćeni dug, raste sa vremenom. Više vredi poznavati odlike svoga neprijatelja nego svoje slabosti. Najopasniji su oni neprijatelji za koje čovek ne pomišlja da bi od njih trebalo da se brani. U stvari, kad dižeš ruku protiv svoga neprijatelja, ti udaraš na samoga sebe, jer su po svome biću jedno isto i onaj koji vređa i onaj koji je uvređen. Neprijateljima treba neprekidno praštati, jer je to upravo ono što ih najviše ljuti.
Najveći uspeh vašeg protivnika je ako i vas uveri u ono što govori o vama. Mudre izreke i citati o prijateljstvu. Prijateljstvo prestaje onde gde počinje duga. Prijateljstvo se ne bira, ono biva, ko zna zbog čega, kao ljubav. Veseli i dobri ljudi traže prijateljstvo, a rđavi jatake i ortake. Pažnja je najbolji put do prijateljstva. Češće se sahranjuju prijateljstva nego prijatelji. Ne kidajte grubo niti prijateljstva, jer ako ih treba ponovo vezati, ostaće čvor. Da bi postojalo prijateljstvo, prijatelji treba da veruju jedno drugom, a da bi verovali, treba da su prijatelji. Narodne poslovice o prijateljima. Prijatelj je najbolja imovina u životu. Prijatelja nasamo kori, a javno ga hvali. Rana koju ti zada prijatelj nikada ne zaceli. Bivši prijatelj je gori nego neprijatelj.